Na početku, najveći, najbolji vokal, dobro, jedan od... najvećih vokala naše pop scene, divna... Aleksandra Radović. Ma dobila si ja... Neko ko dobio sjajan aplauz, ali ja moram da pitam publiku, ali ona aplauz na početku dobila Milicine noge ili Aleksandra? Jedno i drugo. Okej, neko koga dugo nismo videli, neko ko sjajno izgleda i šta si radila sve vreme? Radila novi album, šta? Dobro, novi album, ja sam čula da nema ime. Pa nema još uvek, ja to ostavim za kraj. Uvek imam problem sa nazivom i to ostavim bukvalno pred, ono, dva dana pred izlazak. Ljubav, dobro? Sve dobro, funkcioniše, svi živi, zdravi, najvažnije. Moram da pitam. Puštam te da radiš ono što najbolje znaš. Izvoli, Aleksandra. Hvala. Opet budi me, tek da sludi me, stari sat. Znam da bit ćeš s njom, baš ti hvala, ko poziv na rat. U meni se kida taj...